Draga braćo i sestre, skupili smo se danas na ovome mestu, mestu tragedije, gde se ugasio jedan mladi život, slobodno možemo reći anđela, jer deca su kao anđeli, kako kaže Gospod naš Isus Hristos: ako ne budete kao deca, nećete ući u Carstvo nebesko. I kada stojimo na ovome mestu i kada se sećamo onoga što se ovde desilo, svako od nas zapita se koji je razlog i zašto se dešavaju takve stvari, da neko ko je bez greha, neko ko je čist, kao što je bila čista anđela, kao anđeo, zašto stradaju? Ali, draga braćo i sestre, ako ispratimo istoriju i ako se vratimo u vreme kada je sam Bog sišao na zemlju i kada nam je otkrio sve tajne koje su bile neshvatljive i nedokučive čoveku, jedino tako možemo da shvatimo i ovu tajnu i da odgovorimo na ovo pitanje zašto. Draga braći i sestre, Gospod nam je otkrio da pored ovog zemaljskog života, koji je koliko god dug bio kratak, pored ovog zemaljskog života, većina dana na zemlji su bol i patnja i tuga, ali Gospod nam je otkrio da posle ovoga zemaljskog života postoji Carstvo nebesko. Ja sam siguran da je anđela među anđelima u Carstvu nebeskome na mnogo boljem mestu nego što je zemlja u kojoj mi boravimo i živimo, da je među anđelima u rajskom naselju gde nema bola, tuge i patnje. Ali ono što ostaje na zemlji ostaje tuga i žaljenje, jer ona danas nije sa nama. Ali Gospod nas uči da ne treba da padamo u očajanje, i razlozi zbog kojih se ovakve stvari dešavaju su mnogostruki. I kada se desi ovakva stvar, treba dobro da se zapitamo i da se preispitamo, jer većina loših stvari koja se dešava na zemlji dolazi od zla koje vlada ovim svetom. Treba da povedemo računa i da dobro razmislimo, jer razni su razlozi, a možemo optuživati druge, ali uvek treba da optužujemo sebe. To nam je neki znak i neka opomena da treba ozbiljno da se preispitamo zašto se ovakve stvari dešavaju i da učinimo sve koliko je u našoj moći i u našoj mogućnosti, da na svaki mogući način sprečimo da se ovakve stvari ponove i da se opet dese. Postoji u narodu verovanje da je jezero od kojega dolazi ova voda
prokletom iz razloga što u tom jezeru leži groblje i leži hram. Gospod je otvorio put, a mnogi znaju koji poznaju jezero i poznaju taj hram, kolika su se čuda dešavala u tome hramu i kolika je to svetinja. I hvala Bogu, zahvaljujući gradu i zahvaljujući našoj inicijativi, nadamo se da će taj hram biti obnovljen i nadamo se da će obnovom tog hrama biti skinuto prokletstvo, ako je ono uzrok ovoga. Ako ono nije uzrok ovoga, onda treba neprekidno da se preispitujemo i da dobro razmislimo i da nam Gospod otkrije tajnu zbog koje se ovakva tragedija dešava. Ona je sigurno reprodukt naših zajedničkih grehova. Treba da u narodu postoji zajedničko pokajanje, da molimo Gospoda ne samo za oproštaj naših ličnih grehova, nego za oproštaj svenarodnog greha, da nam Gospod svima zajedno oprosti sve grehe, da nas razreši od svakoga prokletstva i pojedinačnog i zajedničkog, i da Gospod učini našim molitvama, a treba ozbiljno da vam zavapimo i ozbiljno da se setimo, pogotovo u ovakvim momentima tragedije, jer jedini On može da nas zaštiti od ovakve nesreće. Neka bi Gospod dao da se nikada više ovakva nesreća ne desi, a anđela da ostane večno u našim srcima, u našem umu, u našim pominjanjima, u našim mislima, u vekove vekova. Amin. Bože daj. Anđeli, neka je carstvo nebesko, a svima ostalima da Bog da život i zdravlje. Amin. Bože daj.